Jedno od najčešćih pitanja upućena farmaceutu jeste kako da se pobedi bol koji se javlja u vratu, leđima i u zglobovima. Ono čega se prvo uhvatite jesu lekovi za bolove, međutim, taj bol prestane dok lek deluje, a bol se odmah nakon toga vrati. Bol se javlja upravo zbog toga što je došlo do trošenja te hrskavice, propadanja i bukvalno nestajanja hrskavice između kostija. Trenje se pojačava i bol se lokalizuje da li u vratu, da li u leđima, da li u zglobovima. Zato, izbegavajte da uzimate lekove za bolove. Uzmite Exedol, jedan bioaktivni kompleks koji će povećati pokretljivost vaših zglobova, očuvat će i nahranit će tu hrskavicu i normalno će formirati vezivno tkivo koje je bitno za funkcionisanje. Zato, dođite u vašu najbližu apoteku Nana i pobedite bolove.